Mika Antić, sve boje sveta. Čudan je ovaj svet u meni, kad se od lišća za zeleni ili poplavi kao svila od dečije kose i ptičijih krila. Čudan je ovaj svet u meni, kad sve požuti i porumeni. Van mene dosta boja živi, van mene kad kad svet i posivi, ili se smrači i naoblači. Dobro je zato što postoje i one moje lepše boje, i neki osmeh, sunčani plah, i vetar ne čujem, kao dah. Pa kad sve trne i sve kad svene, kad tmurno izgleda svet oko mene, u meni živi 100 vatrometa nekakvog šarenijeg i lepšeg sveta. Ponekad poželim da podelim moje rumeno sa gradom celim, moje belo sa žutom travom, moje žuto sa noći plavom, moje plavo sa rekom snenom. Jedino čuvam ono zeleno, za neke oči što nisu moje, ali rastu, odavno rastu, druge oči i druge boje. Bravo.